Tako, mi nismo u najboljoj situaciji, kao što ste rekli, znači skorije jedna pobjeda i četiri poraza svima, mi smo očekivali pre ovog prvenstva. Međutim, nas u ovih četiri utakmice koje smo izgubili, niko nije nadigrao, mi smo izgubili, da kažem, sami sebe pobedili u finišu, gde jednostavno nemamo ni koncentracija, ni ispunjujemo zadatke do kraja, da kažem, 35 minuta igramo što se traži od igrača i onda stanemo u jednom trenutku, tako je bilo i na poslednjoj utakmici. Ali mi radimo na tome svakodnevno i sigurno će biti bolje iz kola u kolo. Ovog vikenda igramo protiv ekipe iz Zarelja, klik iz Zarelja koja ima četiri pobjede i jedan poraz. Posle statičnog poraza u Leskovcu od Zdravlja pobedili su četiri vezane utakmice. I zadnje kolo su pobedili Smederevsku Palanku koja treba da bude favorit za ulazak u više rang, da kažem, jedan od favorita. Tako da su silno motivisani, predvođeni odličnim trenerom, sa 8-9 odličnih igrača, da kažem, imaju solidnu klupu i jedan vrst teren, tako da će biti sigurno teško, međutim mi se spremamo, kao i na svaku utakmicu, zašto smo išli na pobedu, da idemo na pobedu.